Zdravo živo! Dobrodošli u emisiju posvećenu zdravlju u kojoj saznajemo šta može da bude uzrok bolu u krstima. Kako da napravimo detoks napitak? U zimskom periodu je uvek dobar đumbir. Dodaću suvu aroniju koju sam namočio da bi se aktivirao i vratio život i da bi bila mekana za levenje. Zašto ne bi trebalo da odolimo mirisu kestena? I kojom jednostavnom vežbom da razbudimo svoj organizam i održimo ga zdravim? Dobrodošli u Zdravo živo! Svašta je danas u modi. Na svu sreću, u modi je i nešto što ima razloga da bude u modi, a to je naše zdravlje. Sve više i više obraćamo pažnju na naše zdravlje. E sad, ono što je u ovom prilogu važno jeste da je ovo o čemu pričamo upravo vezano i za modu i za zdravlje. Za modu uglavnom dobro dođe, a što se zdravlja tiče i ne pomaže nam baš mnogo. Da li znate koliko na naše zdravlje negativno može da utiče težina naše ženske torbe? Sad ćete da saznate. Kada nosimo tešku tašnu, naše prirodno držanje se menja. Višegodišnje nošenje tašne sa kaišem preko jednog ramena dovodi do remećenja prirodnog držanja tela. Kada se tašna nalazi na jednoj strani tela, to znači da ruka na toj strani ne može da se njiše kako treba, dok se druga ruka više njiše dok hodamo. To vremenom dovodi do problema u laktovima, paramenima, a onda se problem, nažalost, širi dalje. Većina ljudi tašne nosi na dominantnoj strani tela. Ukoliko smo levoruki, nosimo torbu na levom ramenu. Međutim, ovo dovodi do toga da mišići na dominantnom ramenu postaju veći. To znači da mišići u kičmi moraju da kompenzuju težinu, što može dovesti do grčeva u suprotnom delu kičme, a to kompenzovanje može dovesti i do bolova u donjem delu leđa. Dakle, ako nas često muče bolovi u krstima, možda je upravo teška tašna uzrok naše patnje. Pored toga, trapezni mišić koji se nalazi na vrhu ramena može da se ukruti i samim tim zategne, zajedno sa mišićima koji idu od ramena do baze vrata. To može da izazove ukočenost gornjeg dela leđa, u ramenima i u vratu. Kod pojedinih osoba može da se javi i artritis zbog nošenja velikog tereta tokom dužeg vremenskog perioda. Pojedine osobe čak dobijaju i glavobolju zbog toga što mišić mora da nosi veliku težinu. Kada se mišići ramena i vrata zgrče, to može izazvati bol u zadnjem delu lobanje koji se potom širi oko prednjeg dela. Sad kad smo saznali koliko naša teška ženska torba može negativno da utiče na naše zdravlje, možda je zgodan trenutak da se zapitamo da li je baš neophodno da ta torba bude i toliko velika i toliko teška. Možemo naravno da povadimo sve stvarčice iz nje i da se preispitamo da li nam je sve to neophodno, a možemo i da pogledamo jedan predivan francuski film koji se zove Lepa zelena. I da u njemu pogledamo kako neko ko inače ne nosi žensku tašnu gleda na to koliko nam je ta tašnica zaista neophodna. Važno je uvek znati da za sve postoji rešenje, pa tako i za ovaj gotovo nerešivi ženski problem teške i prepune tašne. Postoje određene mere koje će nam pomoći da, ukoliko ih poštujemo, našu torbu sa ljubavlju nosimo, ali da ne šteti našem zdravlju. Da bismo ublažili štetu od nošenja torbe, možemo da smanjimo težinu sadržaja torbe. Torba nikada ne bi trebalo da bude teža od 10% telesne težine, iako bi idealno bilo da ne prelazi 5%. Dakle, ako imamo 60 kg, najbolje bi bilo da težina torbe nikada ne prelazi 3 kg. Trebalo bi da biramo torbu sa širim pojasom, jer on distribuira težinu na šire područje i štiti deo ramena gde nervi idu od vrata ka ruci. Uvek je bolje odlučiti se za torbu sa ručkama. Potrebno je da namestimo dužinu kaiša u idealnu poziciju kako ona ne bi previše uticala na ljuljanje ruku. Ako je remen previše kratak, uticaće na način na koji se ruke njišu, a ako je predugačak, može da utiče na način na koji se kukovi njišu dok hodamo. Važno je da ramena menjamo periodično kako bismo ih podjednako opteretili. Još jedno upozorenje. Visoke štikle i teška torba predstavljaju katastrofalnu kombinaciju, pogubnu za kičmu i celokupno zdravlje.
Ako već moramo da vuglimo puno stvarčica u sebe, vreme je da razmislimo da kupimo ranac. Nošenjem ranca težinu ravnomerno raspoređujemo na oba ramena. Sloboda je vrlo popularna i mnogo branjena. Ali koliko imamo mi nameru da se odbranimo od naše tašne, to jest da se od nje oslobodimo? Koliko smo spremne da se nekih stvari odreknemo zarad zdravlja i zarad osjećaja oslobođenosti? Nisam u to sigurna, ali sam sigurna u to da dolazi vreme kada je potrebno da počnemo da se pitamo i ovakva pitanja. Kada odlučimo da se posvetimo zdravlju, potrebno je da očistimo organizam od raznih štetnih materija koje smo nagomilali. Inovativni kuvar Toni Radić, koga smo upoznali na Tari, otkriva nam jedan odličan recept za detoksikaciju organizma, ali pre toga nam objašnjava pojam funkcionalne hrane. Food for you ili funkcionalna hrana je hrana za ćelije. Nama je važno da hranimo naše ćelije. To je prvostepena hrana, znači hrana koja nije termički obrađivana, hrana koja je aktivna. Jer daću primjer, semenku, orašasti plod. Semenka se namače 2 do 6 sati, orašasti plod od 12 do 24. Od 12 do 24 sata, znači orah, lešnik, badem, indijski orah, njemu se aktivira život ili enzimi. Od takvog ploda ja pravim biljno živo mleko. U to živo mleko dodajem, uvek mi je antioksidant, znači namočeni lan. Mleven namočen da bi mu se aktivirao život i da lan, suncokret, susam. Od meda za slađivača koristim isključivo mleč s polenom, znači koji je najglamuroznija hrana u biljnom svetu. Znači med je najveća ekskluziva, kao recimo kada bi uzeli najnoviju vrstu Bentleya ili Lamborghinija. To je mleč s polenom ili najkvalitetniji med, nekoliko vrsta voća i to se izblenda. To se isključivo pije na prazan želudac. Jer ta hrana se za 40 minuta provare i direktno hrani naše ćelije ide u krv. To je najbolji detoksikator organizma. A sada ću da vam pokažem kako se pravi detox shake. Prvo ću da napravim mleko od susama. Znači susam koji nije pržen, znači sve mora da bude aktivno i živo, sameljem u mašini za mlevenje kafe. Kratko. Hajde. Znači, susam dodajem u multipraktik. Znači, za detox shake mora da budu namočene i semenke i orašasti plod. Ovde mi je orah koji sam namočio 12 sati preko noći. Da bi se aktivirao, dodam namočeni orah. Dodaću izvorsku vodu. I prvo ću da napravim mleko. Znači ovo mleko može da se procedi, ali ne treba, zato da sadrži sve aktivne tvari. I onda idem deo po deo. Sad treba da se začini. Dodaću mleveni korijander. Znači ja ga volim, neko može da ga zameni cimetom ili muškatnim orahom. U zimskom periodu i uvek je dobar džumbir. Dodaću suvu aroniju koju sam namočio da bi se aktivirao i vratio život i da bi bila mekana za mlevenje. Dodaću malinu. Naravno krušku, viljemovku, svako je voli. Med. Još je dobar da se stavlja mleč s polenom ako je potrebna totalna detoksikacija. Kad sam te već stavio, uzet ću i tebe. Tako da im stavit ću malo mandarinu. Ko voli može da doda limuna, znači tu ne može da se pogreši.
i samenjamo. E, ono što ja volim da probam, znači meni mora da bude ono ukus savršen. Super. Šta bi stavio? Vau, dodam još malo korijandera. Dobro dođe za one koje vole malo muškatnog rašta. Ali to su sve ukusi. Svako može da dodaje po svom. Moje da dam dobru ideju. To bi bio taj detox shake, jedna verzija. To. Ukoliko kao ja spadate u osobe koje ne mogu da odole mirisu pečenog kestena, dobro je da znamo koje su to osobine kestena po kojima on spada u vrlo zdrave namirnice. Kesten ima dvostruko više skroba nego krompir, pa nije čudo da spada među najvažnije namirnice u Kini, Japanu, a i u Južnoj Evropi. Često se koristi u obliku brašna za hleb, zbog čega je dobio nadimak hlebovo stablo. Poput oraha i badema, kesten ne sadrži gluten, pa je pogodan za ishranu osoba osetljivih ili alergičnih na gluten. Sadrži minerale, vitamine B grupe, vitamine A i C. Oni se sačuvaju čak i prilikom kuvanja, jer plod štiti debela kora. Od minerala bogat je kalijumom i fosforom, a sadrži i kalcijum, magnezijum, sumpor, hlor, gvožđe, bakar i mangan. U 100 grama sirovog ploda ima 200 kalorije. To je jedino orašasto voće s vitaminom C. Osim toga, kesten je neobično bogat folnom kiselinom, koja se inače nalazi u zelenom lisnatom povrću. Folna kiselina je potrebna za rast ćelija, sintezu DNK i normalan rad nervnog sistema. Unos hrane bogate folnom kiselinom povećava izglede za začeće, a tokom trudnoće osigurava pravilan razvoj fetusa. Kesten je bogat izvor mononezasićenih masti, a one štite zdravlje kardiovaskularnog sistema. Zbog visoke energetske vrednosti kesten se preporučuje deci, sportistima, trudnicama i starijim osobama. Pomaže kod tegoba sa bubrezima i sa varenjem, a može da se koristi za izbacivanje viška vode iz organizma. Uz to, deluje i protivupalno, pa je idealna namirnica za osobe koje pate od artritisa i reume. Pri kupovini kestena važno je znati da plod mora da ima težinu srazmernu svojoj veličini, da se ne mrda iznutra kada ga prodrmate i da nema rupica koje znače da se unutra neko već uselio i pojeo dragoceni sadržaj. Kesten se najčešće kuva ili peče. Kada ga pečete sami u rerni, dobro je, nakon što ga operete, da napravite male rezove na kori kako bi se ravnomernije ispekao. Jedna mera kestena koju kupimo na ulici može da nam zameni čitav jedan obrok. Prijatno! Đenđi Samardžija koristi veštinu Qigong kako bi ostala u formi, ali i održala svoje zdravlje. U nastavku nas uči jednu vežbu za jutarnje razbuđivanje organizma. Vrlo je jednostavna, a izuzetno efikasna. Vežba za jutarnje buđenje organizma je disanje bubrega. Predeo bubrega se prvo masira u jednom pravcu 9 puta, i u suprotnom 9 puta, s tim da pokrenete tkiva, nemojte samo trljati na površini. Posle toga, disanje bubrega. Zahvatite dlanovima bubrege i polako udah udiše se u bubrege. Ideja, svest o tome da qi, energija, ulazi kroz bubrege u organizam. 9 udaha i izdaha.
posle toga vibriranje tog dela. Nežno, ne previše udarati. I tu vibraciju prenesite i na repnu kost, karlicu. Snažno pokrenite energiju života.